Dobro, dobrodošli u moj kanal. Danas je specijalan gost na mom kanalu Deni, koji je izuzetno jak youtuber, izuzetno jak streamer. Poštovanje, welcome stream, sir. Good game, sir. Good game. Može jedna partija, gospodine. Može, naravno. Izvalite. Ja ću ti uđeš po dođi mi, Deni, Deni. Čekaj, ste mi radilo ste sunce, ti pođe, stvarno, propotrebe protavljati više puta. Dobro, jedi gricko i micko, nemoj da si gledam. Šta imate od tokova, vidimo se, pozdrav, pivo!